I pozdrav svima ljudi, sa vama su Srpski gameri i danas ćemo igrati Minecraft PvP. I borit ćemo se ja i moj drug. Vi nam pišite šta još da snimamo, da li još nastavimo da snimamo Minecraft. I to je to, krećemo sa PvP. Versi. Jebe mi te! Ovo je nešto laguje. Ja te samo gledam. A daj meni nešto laguje. To je to, ljudi, što se tiče, ajmo opet da se pipijamo, samo ja Gilu da vratim stvari lepo. Imam jednu jođe, hoću da ti dam zazorat. Okej. Op, nema. Evo ti, izvolite. Čekaj, nema ti sve stvari. Pa pauzirat ćemo mi klip, pa dok mu ja opet nađem stvari. I... A, on je uzeo svoje stvari, dobro, nije bitno. Evo, sad ću ja da mu bacim. Gile, alo. Ne te! Evo ti ovo. Kapica. Dobro. Sam da vidim si. A, evo ti. Daj. Čekaj. Iza tebe sam. Evo ti. Desi. Daj, evo mi iza tebe, ajde. Evo ti to. Dobro. To. I počinjemo sa borbom. Bagoj. Laga mi, ljudi. Žao nam je svima. Vrati, kako to je? A daj! To je to. I hvala što ste Ajmo još treću. Ne. Idemo još treću, ljudi. Ajde. What the heck, evo ga zombi. Ubiću. Neće, dobro. Aj, pokušat ću Evo je još. kod nas kući. Jedan round. Desi. Evo kod nas kući. Čekaj ti uzmi stvari. Ajde, bre. Gdje si? Čekaj, baci ove stvari. Jesi vamo ti? Drži legi. Evo ti. Brzo ćemo. Gdje si? Gdje si? Ajmo kod kuće. Dođi. Gdje si, ali? Evo te. Dobro, evo ja stojim ovdje na pomenu. Evo ti ovo. Dobro, daj. Evo ti. Daj, dobro. Iza leđa ti je. Dobro, daj. Evo ti ovo. Daj, ajde. Baci sam. Evo ti ovo. Dobro, daj. Ajde. Ma zato što baca sporo i ovo, bog ti. A meni baca brzo, ajde. Evo ti, alo vredi, evo ti. Dobro, ajde. Ajde. I evo ti mačet. Alo, uzmi ga, bre. Uzeo sam, ajde, daj. Mačeto. Daj mačeto. Evo ti drve. Ne može, drva neću da uzimam. Dobro, evo ti zato što... Nema mi više. Evo ti tebi stol, ja ću to svoj drveno mačeto. Ajde, obući se. Sve da ja sam čuđi. Okej, ajmo sada. I krećemo treću borbu. Ajde. Ne. Vrta se. A ti imaš onu jabuku, kretenu jedan. Pa ti imaš diamond kampicu, šta hoćeš? Mrš. To, jedan. Ja tebe. Drugi, treći, četvrti. Jebš.
To, ajde, sad. E to, sad mi više ne laguje. To! GG. Ne, beži. Ne! Tako. Beži. Super. Imam diamond, jes. Znam, evo. Ne, ubit ćemo. A nije fair, imaš... Idemo goma. Dobre! I hvala što ste gledali ovaj klip. Šerujte, subscribeujte, lajkujte, Vidimo se u pišite. sljedećem. Ajde, goodbye.